Marko Janjušević-Janjuš vratio se u elitu u petak uveče nakon što je neko vreme bio odsutan zbog smrti brata Mihajla. Janjuš je odmah po povratku u Belu kuću ispričao cimerima šta se desilo, a mnogi od njih su ostali u neverici i suzama. Janjuš i dalje ne dolazi sebi nakon što mu se mlađi brat ubio u 27. godini, ali uspeva da komunicira sa drugarima koje interesuje šta se sve desilo. Janjuš je sada tokom razgovora sa Jovanom Tomić-Matarom i Miljanom Kulić pričao o detaljima iz života svog brata Mihajla, a potom je istakao da mu je noć kada su mu saopštili tragične vesti najgora noć u životu, gora i od one kada mu je birao garderobu za sahranu. Janjuševa ispovest naterala je suze na oči gledaocima koji mu svakodnevno šalju poruke ljubavi i podrške. Nekadašnji košarkaš progovorio je i o razlogu samoubistva mlađeg Mihajla, sa kojim ni sam nije dovoljno upoznat. A jel ste vi imali neku pretpostavku zašto bi to uradio? Upitala je Miljana. Ništa, u glavi mu je nešto. Započeo je Janjuš, ali nije uspeo da izosti do kraja. Je li imao devojku? Nije imao devojku, nastavila je Miljana, aludirajući na to da je Mihajlo oduzeo sebi život zbog ljubavi. Ma nije se ništa, brate, dešavalo, nešto mu je puklo u glavi. Imaš takvih slučajeva koliko hoćeš. Ja nisam znao ništa i niko od nas. Jednostavno mu je tako naišlo u glavi. Nije imao ni jedan problem. Ima takvih slučajeva koliko hoćeš. Možeš da si najsrećniji čovek, da imaš sve kada ti tako dođe u glavi. Ko zna koja je to muka, brate, pričao je Janjuš.